Mislim da ljudi koji prate mogu da vide i znaju da mi imamo neke mere koje već su ustaljene u budžetu, dakle, samozapošljavanje, lice iz kategorije teže zapošljivih lica, javni radovi, stručna praksa, a da nam je ideja da svake godine imamo i neke inovativne mere. Dakle, ove godine je doneta odluka za budžet za sledeću godinu da podržimo žensko preduzetništvo i podrška starim zanatima. Mislim da na taj način želimo da još više ekonomski osnažimo žene koje inače, kada pogledamo situaciju i u Srbiji pa i u Pirotu, imaju problema sa tim da se ekonomski osnaže, da budu lideri, da se bave preduzetništvom i potrebna im je i ekonomska podrška i podrška u svakom smislu te reči i bit će posebna linija u budžetu za 2023. godinu za podršku ženskom preduzetništvu i starim zanatima.